putovanje, letovanje, letovati, Bugarska, Grčka, dvoumiti se, u svojoj režiji, preko agencije, preko bookinga. Rečnik, apartman, arheološki muzej, gepek, godinama, dvoumiti se, dosadilo mi je. Zadovoljan, isplatilo se. Kolima, kofer, letovati, na brzinu, naporan, nuditi. Odlučiti, odmor, odmarati se, odmoran, pasoš, plivati. Ponuda, ponuditi, preko agencije, preko bookinga, preko dana, prtljak, razglednica. Sve je bilo u redu. Smeštaj, soba, jednokrevetna, dvokrevetna, spakovati kofere. Spomenik, sunčati se, talas, uživati, u svojoj režiji, školjka. Letovanje u Bugarskoj. Prošlog leta sam odlučila da idem na letovanje u Bugarsku. Godinama sam letovala u Grčkoj i već mi je dosadilo. Dvoumila sam se da li da idem u svojoj režiji ili preko agencije. Odlučila sam da najpre proverim šta nude agencije. Ponude nisu bile ni malo jeftine. Na kraju sam našla smeštaj preko bookinga u jednom apartmanu u Varni. Na brzinu sam pronašla pasoš i spakovala kofer. Stavila sam kofer u gepek i krenula. Putovala sam kolima. Put je bio dug i naporan, ali se isplatilo. Preko dana sam se kupala, plivala i sunčala. Talasi nisu bili veliki. Išla sam u delfinarijum. Posjetila sam arheološki muzej i zoološki vrt. Razgledala sam spomenike. Obično sam jela ribu ili školjke. Vratila sam se u Srbiju odmorna i zadovoljna. Sve je bilo u redu.